Iako mislim da to nije dobar postupak, kao što to ne misli, kao što takođe misli i ministarstvo financije, mi smo ipak onda grubo izračunali, ne više grubo, nego sad smo pogledali malo preciznije kako bi izgledao javni dug Srbije ako bi se primenila metodologija koju je primenio Beograd. I dobili smo da bi javni dug sa 24 milijarde evra, koliko je sada, skočio na 40 milijardi evra. I to je što je preko 100%, negde 105% bruto domaćeg proizvoda. I u čemu je razlika? Znači, na 24 milijarde bi trebalo se onda dodaju kamate, što je Beograd uradio, to je 5 milijardi dodatno. Onda na to treba dodati, Beograd je na to dodao sve obaveze javnih preduzeća. I kada smo mi to učinili, to je dodatnih skoro 6 milijardi. Pri tom, ona napomene, mi smo izdvojili one obaveze ovih javnih preduzeća, dakle to je EPS, Srbijagas i slično, one obaveze koje su već ušle u javni dug Srbije, znači to smo odvojili i opet ostaje skoro 6 milijardi, 5,7 milijardi. Onda smo pogledali dugove ovih državnih preduzeća, kao što je to radio i grad Beograd, znači radi se o Boru, Petrohemiji, Azotari, PKB-u, Simpu, Telekomu, eto ta preduzeća. Postoji druga, znači nismo sve pokrili i to je nekih 3 milijarde evra. I onda ima još nekih manjih delova, to je dug lokala koji nije garantovan i docnju lokalu koje takođe nisu. I to se onda sve sabralo na 40 milijardi, što je 105% BDP-a. Ovi izvore za ova javna preduzeća smo uzimali iz APR-a, znači Agencije za privredne registre, i za ova državna preduzeća. I to bi opet bila relativno konzervativna procena, jer nismo uključili sva državna preduzeća, ovi 4-5.